Ponovno smo videli veliko zapravljenih priložnosti na vaši strani, potem pa hiter zadetek Mure, ki je presekal vašo igro. Kaj lahko rečete? Pa nije nam presekao igru, vidjeli ste smo do zadnjeg minuta, do zadnjeg sekunda ponovo napadali, ali fudbal se igra za golove, jel? Ko da gol, taj pobedi ili ko da više golova. Ono što je dobro u cijeloj priči jeste da smo mi stvorili jako puno situacija i bit će slobodan, a da ne budem prepotentan da kažem da smo večeras Muru nadigrali kao nikoga do sad. Igrali smo dobar deo terena na njihovoj trećini, stvorili jako puno situacija iz kojih je trebalo se da gol. Ko zna koliko puta bili u 16 metara kod njih, 5 metara izgubili utakmicu. Ako već nekad trebamo da izgubimo utakmicu, onda želim sebi i svojim igračima da je gubimo na ovaj način. Znači da imamo jako puno sadržaja, da igramo jako dobar fudbal. Ako napravimo neku grešku pozadi, pa neka izgubimo, a znamo da nam je problem od početka, radimo na tome, ali ne možemo sad ni da ubijemo igrače. Bitno je da stvaramo šanse, da imamo kvalitetnu igru i nadam se da će vremenom, dok ovi mladi igrači sazru, dok stignu do neke rutine, kvalitete, u stvari pre svega da dođu i ti golovi. Bilo bi katastrofa da smo večeras izgubili 2-0, da smo šutnuli jednom na gol i to sa 30 metara. Ovako, čestitam igračima na ovolikom trudu, borbi, sadržaju, pa idemo dalje. Čeka nas nova utakmica iduće nedelje. Mura se je v drugem polčasu povlekla na svojo polovico. Vi ste vseeno prihajali do priložnosti, vendar do zadetka ni prišlo. Mladi moji prijatelji, koga zanima Mura? Pa mi smo igrali na jedan gol sa njima. Svaka čast Muri, ali večeras umjesto da bude recimo 8-5 za nas, takva je bila utakmica, ali Mura imala sad šanse kad smo mi izašli sa 4 špica, sa 4 napadača. Znači bilo je prilike da bude jako puno golova, pa ako već nešto, onda bar smo dali 3-4 gola pa i da smo izgubili možda 5-4. Ali ovako mi je srce puno koliko toga smo uradili. Naravno, svi mi igramo za bodovi, ostaje žal. Volili bismo da pobedimo, tako smo igrali od prvog minuta, ali do nas je, nije do protivnika. Uvažavam, cenim protivnika, svaka čast na pobedi. Nisam prepotentan, ali sve je do nas. Da smo mi dali golove i situacije koje smo imali, boga mi bi danas bio rekordna pobeda naša, ali nije. Tabela zato postoji, Mura nosi 3 boda, mi smo 0, idemo dalje. V prvem polčasu smo spremljali zanimivo predstavo, potem v drugem ste se taktično povlekli na svojo polovico in zasluženo pripeljali zmago. Ja, lahko rečem, mi imamo pred sabo naslednjih 5 tekem v 30 dnevih in po 0-2 v prvem polčasu je bilo mogoče tudi za pričakovati, da se malo povlečemo in čakamo svoj tretji gol iz kontranapada. Danes ste dosegli drugo zaporedno zmago, ali je to lahko boljši obet za naprej? Jaz upam, mi moramo nabirati točke in čim prej se odlepiti od mesta, oziroma prijeti v mesta, ki v neke varne vode, ker to nam je tudi cilj, da do zimske pauze pridemo više na tabeli. Pike je potrebno zbirati. Sledi pokalni derbi proti Olimpiji, potem pa sledi težko gostovanje v Velenju. Kako se boste pripravili na te tekme? Eno za drugo. Mi zdaj verjetno bomo tudi poskušali malo osvežiti ekipo, zrotirati in v pokalu boljše Olimpijo imeti doma kot v gosteh, tako da mi smo glede tega zadovoljni.